Klasić. Pa jeste iskreno tužan, ne znam šta bih rekla. Tužna sam baš. Pričaj mi, Majo, šta te najviše tišti? Sva ova situacija što se izdešavala, baš mi onako svega preko glave i... Ne znam, pokušam malo da se iskuliram, da budem sama, da ne razmišljam. Mislim da se svašta nešto izdešavalo u poslednje vreme i jednostavno sve to utiče na mene. Nisam očekivala neke stvari i prosto, eto. Šta nisi očekivala? Pa sinoć me zabolelo, mislim zabolelo. Nisam očekivala sinoć da će onako da reaguje. Mislim da ja nisam to zaslužila. Ne znam. Nisam zaslužila takvo ponašanje. Ne kažem da sam ja u pravu za sve, nisam. Naravno da imam greške i da neke stvari sa moje strane nisu bile u redu, ali prosto ja razumem pritisak i nervozu i apsolutno sve, ali prosto onako ponašanje sinoća uopšte nisam zaslužila. Šta te je najviše povredilo sinoć? Povredilo me to da jednostavno, ok, ja razumem, ja sam rekao da ću da ispoštujem to što nećemo da se družimo i šalimo, što je ok, sasvim posle svih onih dešavanja i scena, ja se slažem sa tim. Ali kada se ispravio, kada je rekao neka normalna komunikacija, to je ok. Ali prosto, nije da se ni on meni nije obratio. Obratio mi se u nekoliko navrata i sinoć kada je bila ona situacija vezana za Taru, Tara je sela najnormalnije tamo na sofu i on je rekao sram te bilo. Onda je ona prišla, krenuli su normalno da razgovaraju. Ja sam rekao, devojka ga je 10 minuta pre toga nema šta mu nije rekla. I prosto meni nije bilo jasno, on je krenuo da spušta loptu. Ja sam rekla, kuneš se za neke stvari da nećeš da razgovaraš sa mnom, a neko ko te je najstrašnije izređao pre 10 minuta, ti pokušaš da spustiš loptu i govoriš nisam mislio na tebe. Onda kada se spominje Ivana, onda nisam mislio na nju. Samo je to po meni neko prebacivanje lopti. To su neke stvari koje mene nerviraju. Kada neko kaže ti ne govoriš istinu, pa ne govorim istinu vezano za to što on nema lepo mišljenje o nekim ljudima, a kada uđe u taj sukob, on posle 10 minuta spušta loptu i pokušava sve da bude normalno. Meni se to ne dopada. Jednostavno, smatram da je to u neku ruku, ne mogu kažem dvolično, ali prosto, eto. Po meni te stvari nisu normalne i ja sam mu to zamerila i onda se on iznervirao sva što mi je rekao. Na kraju me i pljunuo, mislim, nije me to došlo do mene, ali prosto smatram jednostavno da ja to nisam zaslužila. Nije to dovoljan razlog za tako nešto. Nije ništa posle onakvog druženja dovoljno da se on tako ponese sinoć. Šta god je u pitanju. Vidjela sam ja posle 10 minuta, posle 2 minuta da je njemu bilo krivo. Mislim da je jako ružno. Šta ti misliš? Zbog čega se Janjuš tako ponaša? Nervozan je jako. Mislim da ne može da istrpi sav ovaj pritisak i da... Ne mislim da treba da traži krivca u svakome. I on je nervozan i vidim i kada psuje tako, kada se svađa sa drugim ljudima, 100 puta kažem smiri se, spusti loptu. I ja sam pod pritiskom i ja sam nervozan i meni ne cvetaju ruže i prosto sve se to odražava i na mene. Ali jednostavno nisu svi ljudi krivi. Krivi smo on i ja i naravno, ne kažem, postoje tu ljudi koji su pristrasni, koji jedva čekaju da se mi posvađamo i da komentarišu. Naravno, ali... Naravno da ne treba da se traži uvek krivac u nekom drugom. Ne treba tako da se ponaša. Ja razumem da je on nervozan i da mu fali dete i sve to ima uticaj na njega, ali prosto
nije to opravdanje za neke takve postupke. Naravno, i oni njega, sinoć, stara je prva skočila, ništa joj nije rekao, ja se slažem, ali... Ne znam šta bih rekla. Mislim da nije baš okej. Da on nije psihički... A šta ti kažeš za optužbe drugih za drugara? Da on stalno čačka Ivanu i da se meša između nje i Stefana? Pa ono, sinoć, je stvarno bilo nepotrebno. Ivana niti provocira mene, niti njega. Ja sam to i rekla. Apsolutno, devojka sinoć ništa nije bila kriva. Mislim da, eto je prošli put, Stefan, moj sinoć to zamerio i ja mislim da ima pravo na to. Nije ni meni bilo prijetno sinoć to da gledam. Jednostavno, Ivana se rasplakala. Stvarno znam da devojka niti komentariše mene, niti njega. Ne znam zbog čega ima potrebu da umeša u tu priču, ali... Kada je Đedović iskomentarisao tu situaciju od pre 5 meseci, da je on pričao kao da je on zaštićen, meni to iskreno nikada nije rekao i ja ne verujem da je to rekao. Jedino, mislim, ja ne mogu da ulazim u to šta su on i Ivana pričali, ja to zaista ne znam, ali on je rekao, sinoć, Ivani, znam ja šta si ti pričala Đedoviću, znam odlično, nemoj da se praviš luda, i onda je nastao ceo taj problem. Mislim da sam on nije imao potrebu da je meša. Ako je već završena cijela ta priča i ona je sa Stefanom, kog on, kako kaže, voli i sve ostalo, apsolutno, mislim, ja i znam da mu je Stefan drag, ali jednostavno nije bilo potrebe za tim. Stefanu nije bilo prijatno, ja dečko se stvarno suzdržavao, ja ga razumem. Ali eto, kažem, ne mogu da krivim ti Janjuša za sve, i on je nervozan i prosto, mislim da ni on sam više u nekim trenucima ne zna ni kako se ponaša, ni kako to izgleda. Ne znam. Majo, činjenica je da je tvoj i Janjušev odnos jako čudan. Jest. Jest. Vas dvoje to stalno opravdavate prijateljstvom. Ja sam njega drvo mnogo zavolila kao čoveka, kao osobu koja je meni ovde najdraža i znam da mi misli dobro. Imali smo neke greške, ja se slažem sa tim, niko to ne opravdava da su neke moji postupci bili ispravni ili njegovi, ali... Na koje greške misliš? Pa mislim na onaj snimak na krevetu od pre 4-5 meseci kada smo popili posle žurke, to jednostavno to nije lepo. Nisu lepe scene koje sam ja njemu pravila. Ali jednostavno, ne kažem ja da imam emociju prema njemu na neki drugi način. Ja njega stvarno sam zavolala kao prijatelja, ali ovde smo i, ne mogu da kažem, zatvoren prostor da ja opravdavam nešto. Ne, ali prosto, on je neko sa kim sam ja provela dosta vremena ovde, sa kim sam se družila. Naravno da, ako znam kako mišljenje ima o nekim ljudima, o nekim situacijama, kao sinoć, ja ne mogu da ne odreagujem kad je to prosto nešto jače od mene. Jače je i ja sam sinoć odreagovala zato što znam šta se desilo pre 10 minuta i onda je krenuo da spušta loptu. Tako je bilo i sa Jelenom i sa Ivanom u nekim trenucima i onda sam ja znala, dobro, sad Ivana je tu, to je priča nebitna, ali evo konkretna situacija sa Jelenom. Kada sam ja izdramila, znam što je pričao, to sam mu ja rekla u lice, nije to sad da ja nešto govorim njemu iza leđa. I onda kad dođe crni sto, onda je spustio loptu. To su neke stvari koje meni smetaju kod njega. Možda ja nemam pravo na to, ali jednostavno, ako se družim, ako mi je prijatelj i znam kako razmišlja, onda treba tako da kaže za stolom, a ne da spušta loptu i da uvija u neku mašnu. I onda ja poludim, takva sam temperamentna, odreagujem kako odreagujem i onda... Naravno da nemam pravo ja ljudima da zameram da oni iznose svoje mišljenje i da pričaju šta pričaju. Ali jednostavno mislim da i oni dosta preteruju i da ljudi koji su na neki način koji nas negotive ili s nekog razloga nisu dobri sa nama. Ne kažem ja sam peckala dosta puta, ništa to. Ja sebe ne opravdavam, ali prosto da su neke stvari nekada preuveličane, jesu, da ja nekada sama napravim, da dođe do toga, napravim.
ja stvarno njega volim kao osobu, to ništa ne menja. Znam tako da i on mene voli kao čoveka. Da ga gledam kao prijatelja, gledam ga, ali prosto po svim onim mojim postupcima više, šta god da kažem, delovaće smešno i naravno da nema opravdanja za neke stvari, ja sebe ne pravdam. Ali nisam ni ja kriva za sve. Apsolutno mislim da sam za neke stvari bila u pravu kako sam odreagovala. Samo sam trebala to možda na smireniji način, drugačije, ali ja to ne znam, ja odreagujem kako odreagujem, to sam ja šta da radim. Da li planiraš da razgovaraš sa Janjušem? Pa mislim da je bolje malo da prođe vreme. Jednostavno, dosta toga se izdešavalo u poslednje vreme. Ne znam. Naravno da posle ovakvog druženja, mislim, nije on meni neprijatelj. Ja i nikada neću reći ništa loše za njega. Niti smatram, neće ni on za mene. Njemu je posle 5 minuta sinoć bilo krivo za on kako odreagovao. Ja sam to videla, ja to znam. Ali mislim da bolje da prođe nekoliko dana malo da se spuste ove lopte, tenzije, pa možda. Svakako mislim da treba da se obavi razgovor. Ne govorimo o nastavku druženja i šala od toga, nema ništa. Ja to ću da ispoštujem i slažem se da je tako najbolje. Ali prosto, kažem, nismo mi ovde neprijatelji, mi smo se družili i naravno da treba da se popriča. Majo, reci mi sada, kako ti gledaš na Markovo i Lunino pomirenje? Pa ja sam baš pričala pre neki dan. Luna je za onu situaciju bila kriva 100%. Mislim, ove godine mi, prošle godine znamo svi kakav smo odnos imali, baš smo imali probleme, ali ove godine nemamo nikakav problem i sad onako sa strane kada gledam, Luna njega voli. To niko ne može da ospori. Iskreno mislim da voli on nju. Sad koliko, da li je voli kao što voli ona njega, u to ne želim da ulazim, to me ne zanima, ali da je bila u krivu 100% u onoj situaciji, jeste. Naravno da ga je povredila kao muškarca. Nijednom muškarcu ne bi prijelo kao dečku da ga devojka tako laži i ostalo, ali smatram da ako ljubav prava, da naravno da treba da se pomire i da se oprosti. Nije smak sveta prosto. To je nešto što... I ona je sigurno njemu praštala neke stvari. Meni je drago iskreno što su se pomirili, jer znam koliko je bilo teško. Naravno, samo ne treba više da ponavlja iste greške i treba da mu kaže istinu kako god te. Ali kažem opet, mislim da to nije bio dovoljan razlog da raskinu. Naravno da ima pravo dečko da se ljuti, to je sigurno, i da odreaguje kako odreagovao. Ali drago mi iskreno što su popričali i jednostavno smatram da su trebali da se pomire. Drago mi iskreno. Neki zadrugari komentarišu da je bilo neophodno da Luna izvređa Anabelu da bi se Marko pomirio sa njom. Šta ti misliš o tome? Ja se iskreno uopšte ne slažem sa tim da Luna treba tako da se ponaša prema svojoj majici. Kako god da je Anabela u nekim situacijama, ona je majka i jednostavno želi najbolje za svoje dete. Ne slažem se ni sa tim da ona treba prema Marku nekad tako da se ponaša, ali prosto očigledno je da postoji ta neka netrpeljivost između njih. Ona Marku zamera neke stvari od ranije i mislim da nikada neće moći to da mu zaboravi. Ali, opet kažem, jedna je majka i naravno da Luna treba uvek da misli na nju i da ne bude nekada tako hladna. Ja se nekada stavim i ona Belinu situaciju i razumem i nju. Ona jednostavno žena uvek je bila tu za svoje dete. Koliko god da je grešila, šta god da je radila, smatram da ne treba tako da se ponaša prema njoj. Okej, da
prosto majka ima pravo da kaže šta joj smeta, šta joj se ne dopada, možda treba na neki smireniji način, ali možda i njoj ženi svega preko glave i jednostavno ne može više ni da se iskontroliše i sve te neke stvari priče vuku jedna drugu i jednostavno ne znam. Možda, i ne mislim ni da Marko čak nekada treba onako da možda opsuje na Belu ili znam da ona njega prvo uvredi, ali prosto bar iz tog nekog poštovanja prema Luni ja bih se ujela za jezik i ne bi odgovorila. Eto. Ali da Luna i Marko i Anabela ne mogu da nikako nađu neki zajednički jezik, to je toliko očigledno da mislim da čak nikada neće ni moći. Sad Luna je ta koja treba tu da balansira i razdvoji taj odnos. Ali jedna je majka i majka će uvek biti tu. A dečko je prosto te dve stvari nikako ne mogu da se porede. U redu, Majo. Hvala ti na ovom razgovoru. Nema na čemu, Drvence. Hvala tebi. Ćao.